gledaš. Ali ne vidiš? Ali vidim ga ja, ali. Take off. Priložio da ga ti baš ne... Veži ga si. Veži ga ti kanap. Čekaj. Ajlon. Šta je, neće da... Snimanje ovde? Ja. Čekaj. Ma hoću bre, nego nisam ga još... Dobro, ne mogu terasu. Neću da pričam. Ja bi ti priložio tamo ispod sto. Ovdje jako. A on vrti sad u ovoj Elise, a? Da, da. Kesa je na srednje. Sam 108%, samo što je bilo polje. Gledaj sam. Čekaj, šta sam teo? Snimanje? Gledaj. Poletanje. Kao... stršenje, a? Se približio nečemu. Izgleda. Gdje ti je baš? Evo ga, vi snimak. A ovo je sve isti vrat, ajde ja gledam nešto. Hoće da uđe. Otvaraj! Otvaraj! A što ga držiš sad, kada snimaš? Ne, tako već snimi nešto, ne patiš. Znaš već gdje već... Neće nazad zbog senzora, viš. Sigurno. Znaš kako je precizan, bro. Ohohoho! Sljedeći, druže! Dosta je bilo. Ajde, idem ja napoj, već. Tamo da šporediš. Ajde, već sedi, mezite se malo. Nisi smeo da pio vino, a? Trka? Otko znam, ja ste. Geneska strah. Trka? Sjela? Je li ima ono ovde mesto u telefonu? Ma, nemam pojma, to je onaj moj prastari, brate. Kako mu gledaš koliko je memorija ima na ovo? Ne, srati, stvarno se ne sviđa. Znate šta? Ovaj, planovi su mi veliki. Mislim, ja toliko hoću da ulažem misao. Ovo neće, ovo samo jede pljeskavice, jede... Oni su mi sad radili. Da, ne,